Ajde da aktiviramo i ovu treću stvar, čovječe, znači... Hajde, kod krska ti ono, pa Daj, tome Krško, ti ono, baci mi tu vamo, da. baci mi vamo. Evo ti, Samo baš da ne drži. propadne gdje. Ajde, polako, opala. Ajde, drži Dobro, sve. To je to dobro. što imam. Opala, Odlično, dobar, ajmo, dobar, ajmo, valjda sam ajmo. sve pokupio, možemo da krenemo. Ej, čovječe, pa Čone! če su ovi naši, ja tražim svoj Ajde, čamac, ajde, jebu ajde, ga, fe. čekamo te. Ajde, vozi impe. Uj, čovječe, koliko putujemo, hoćemo li stići više? Ma daleko ti ovo, zar se ne sjećaš da smo dugo putovali, ali hajde polako samo. Ej, konačno smo stigli, stani impe, stani. Da, Ajde, evo gdje me, ovaj spasam. Krško? Znači, jel sve kod Tu tebe? je, Evo kod mene je, Ajde, znači duvaj. sve. Stigli. Aha, jel sve kod tebe, znači idemo dole, unutra yes, ćemo može, to može, pa aktivirati. Čest, pa da se dogovorimo, jel znaš pa kako to pametno treba? Unutra aktivira, nećemo imati vremena. Hoćemo, moram, mislim moram da prvo da hoćemo. Napravim neku platformu pa ćemo onda. Hej Krsko, najbolje bi to bilo ovdje, brate, da se napravi, znači bez zezanja. Pa da, tu blizu površine, e, ako se udavimo, ako ajmo, nemamo stavimo. Ej, Impe, pa tamo sam krenuo dole. Evo ja sam skupo Može, može, super, ovdje ćemo dobro, i da ajde, napravimo. Dobro, ajde dole, ajde. Oj, čovječe, oj, brate, evo ga, radi, to je to. Aktivirano je ovdje. Oj, brate, ej, sad znači... Da li sad možemo uopšte da preživimo? Mislim da dišemo kroz čitavo more. Ne znam, ali stani. Da li ja ovo smijem dirati? Izvini, slučajno, ja sam te slučajno udario. Aha, oj, brate. Dobro, nego ej, ajde i ovo ovdje da prošimo. Ajde, moramo, definitivno. Ajde, ima, imate ajde, dovoljno. A stani, ajde dajem ti blokove, ali da prvo možda srušimo ove. Da nam ne smetaju, jer bukvalno moramo. To čekaj, moraš čekaj, da slušiš, čekaj, moraš, opala, evo ja ću... Pomasti meni s te strane, ja ću ove. To je to. Znači, brate, ovo, ako bude funkcionisalo, da možemo da dišemo, znači, kroz čitavo more, bit će odlično. Šone, evo daj ti, vam, evo daj ti vam. Blokove, imam ja nešto, postavi. Znači, sad sam... Drži, evo ti, i drži, uzmi. Drži, ovo, drži stante, drži stante, ovo, o, polako, polako. Postavi, čekaj, postavi, čekaj, ajde, čekaj. Ajde, postavi što brže. Čekaj, dobro je, uzao sam ove blokove. Ajde čekaj sad. Znaš Znam, kako treba, ovako. Vidio si prvo. Hopala. Tako. Pa nema, druže, ja sam doktor. Evo ga, ovako, sad s druge strane. Super, sad s druge strane, onda kroz sredinu ono. Oj, čovječe, stani, slučajno sam ugasio, ne mogu da vjerujem. Stante sekund. Ajde, stavljaj. To. I ovo ćeš staviti ovdje ovako. E, sad, i to ide kroz sredinu, to će biti odlično. Da. Sad, ceo krug napravi toga. Ajde. Opala, imam još samo jednu stranu, to je to. Ajde, još ta, i? To je to, sad. Ali čekaj, nismo sve proširili, ima i ono tamo moje što smo postavili. Da, definitivno, da, moramo još i tamo. Moramo otići tamo, ajde i tamo da proširi. Ajde, prije toga skupimo materijala da vam ne fali kad imam ja, dođemo. Treba nam ovaj stone bricks. Halo ljudi, jel kopate, jel uzmate materijal? Da, ja evo. Ja samo zamislim da će ja, biti dovoljno. Ja čuzit ću još malo i to, bukvalno, zato što ja mislim da imam već sad i previše, ali bože moj. Oj, ajmo. Noć je pala već, da, ovo je opasno, znači, tako opasno. Da moramo se paziti, sad se može stvoriti svašta nešto. I ajmo prvo u kući da ospavamo, pa ćemo onda, znači, da idemo. Ajde. Ajde, Krško, ja ću s tobom. Ajde, požurit samo. Stigli smo, brate, konačno. Konačno smo stigli, ajde. Oj, pazi, imamo ovdje. Sad ćemo ga ubiti, ništa ne brinite. O, pazite. Ljudi, šta se ovo desilo? Koji? Pogledajte zombije u čamcu. A, ne, vezi, dolazi spavati, halo. Impe, moraš ovo doći da vidiš, brate. Šta je bilo? Još jedan. On može ubiti. Ja definitivno. A, vidi dvojica. Sami sedaju u čamac. Ne. Ne, kome je udario, kome je udario tu? Slučajno, izvinite. Ubijte ih, brate, to. Ej, ispuštaju nešto. Ne znam, nemam pojma, znači ajmo prvo da ospavamo pa da idemo, ajde, da proširimo ono ujutro. Ej, ljudi, imam ja bolju ideju. Kakvu ideju? Šta mislite da mi sad krenemo tamo i taman dok dođemo ono pazi, će biti pazi. Dan? Opet ovaj gađa. Napada neko. Opet ovaj ne, gađa. Ne, vodi. Drž ga. Pazi. Oh my god, ne, umrit ću. Pazi. To. Pazi Krsko, čekajte, eto i mene da vam pomognim. Sve smo ih ubili, znači i to je to, brate. Jesmo, to je to, polako sam. Šta kažete za moju ideju, da idemo sad tamo, dok dođemo ono će s vama. Ali koliko nam je to pametno? Ma pametno, ja mislim da je bolje to nego da... Može, definitivno, ajmo. Ajde, krenimo. Polako već sviće, znači to je to. E, evo nas, stižemo. Ma što sam ti ja rekao, ovo je dobra ideja. E, jel vama nešto čudno? Šta? Nema više onog psa ovdje. E, da, definitivno. Što je bio? Otkud? Svaki put kad bi došli, on bi bio tu, ali sad ga nema. Impe, znači, odvamo. Mene ovo i dalje nešto
nije u redu, brate, ali bez zezanja ti kažem. Nešto je čudno, ko da nismo mi skinuli, ne znam. Ne vezi, ne vezi, bolji da ne razmišljamo o toj timi, ajde da i ovdje proširimo. Ništa, ajmo samo ući unutra. Ajmo sad ovo se... Dobro je, dobro je, pa možemo da pričamo, koliko je... O, da, definitivno, čekaj, čekaj, čekaj. E, ajde, neko tu postavio, stani, ja ću. Stani, stani, stani. To je to, ajde. Ovo je ovu stranu dok ti je tu. To je to. E, to je to. Stani, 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 stani. Sad je gotovo. To je to. Al to tu? Da, definitivno, znači sad... Stirili smo i ovo. E, da li... I sad i ovdje možemo ići... E, alo, alo, možemo. Stani, da li smo sad ovim napravili da možemo da dišemo kroz čitavo more? Ili možda... Pa ili ja možda čak moramo da, da napravimo još nešto veće. Vidi ovu impe! Šta je bilo? Znači neka pećina, brate. Gledaj, kakav je potlik. O, brate, šta je ovo? Ne znam, ali, ali, ali je mnogo dobro, znači definitivno... Nemo impe, ne, nemo ne idi tamo, impe. Alo, vrati se! Halo impe, vrati se ovamo, nemoj ići sam. Ne, ništa ne brinite, neću. Znači nemoj ići sam tamo. Ajmo se mi vratiti na naš ostrov. Ajmo, ajmo, definitivno. Znači odradili smo ovdje posao, idemo mi na naš ostrov. I moramo, znači moramo da istražimo što prije ovaj podvodni čitav svijet. Okej, znači sve smo ovo završili, brate, i možemo da krenemo kući konačno. Da, idemo. I impe, impe, impe. Molim. Mogli bi tamo da napravimo ono od bikona onu. I da, ja sam zaboravio da mi imamo uopšte. Pa to, brate, i bit će mnogo zanimljivo. Ajde, ajde, da i to isprobamo. Ajmo kući. Stigli smo konačno, znači noć je pala, brate. Ajmo prvo da prespavamo, jer je mnogo kasno. Ajde, pa ćemo sutra ujutro praviti. Da, da, da. Bravo, bravo, ajde. Da, i mislim da ćemo se morati rastati. Brate, znači, ja isto, znači, nevjerovatno. Oj, pogledaj, ja slijep dan, znači. Pogledaj, ja slijep dan. Prelijep, prelijep, ali ovo drvo i dalje tu. A da, možda ne vezi. Njeg ćemo možda osjeti sutra, a šta misliš? Da, što ne, evo ti uzmi ovaj beacon, pošto ćeš ti napraviti platformu. Daj, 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 evo ga, evo ga. Krsko, ja odasmo u ovaj mining, ide, treba nam irona. Može, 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 ite vi. Ej, slušaj, slušaj, ti, da. Čuvajte se. Slušaj, šta ti, je majmune? Ti od ovih drva napravi tu neku platformicu da se spaja ovdje sa pijeskom i napravi. Ej, može, ma, može, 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 ma znam, ja sam druže doktor, znači, po pitanju majnanja. Znači, lagano uzimam odmah drvo. Ja sad lagano ovo ovako da napravim. Znači, ovdje će, ovo, bit će ovo brutala, bit će ovo brutala, znači, dobro će ovo da izgleda. Hopala, hopala. Joj, čovječe, jel te imam više drva, znači morat sačkat onog majmuna da mi donese još drva. Halo! Što? Ej! Ej! Ja, mi smo ovaj uzeli Airona. Daj mi, slušaj, jel imaš još drveta, jel imaš još drveta? Oj, drveta, imam ovog. Daj, baci, aj, može, da, baci bilo može. Kojeg, nema vezi, stani. Stani, znači, ovo. E, odlično je to, odlično. To je to, opala, da li je ovo dovoljno, znači, jel da napravim malo širu platformu? Malo širu, još dodaj još malo strane vam. Jel sad dobro? E, taman, ja mislim da je sad super. To je odlično, nego idi uzmi sad onaj Iron, vjerojatno se ispio. Koji Iron, idi krško da nešto Iron. A, tamo je. Čovječe, ja ću ovo još malo da proširim, opala, to je to. Evo uzao sam Iron. E, jesi li? Daj vam, daj vam. Evo ga. Znači, daj vamo, impe. Dobro, ovo je sad za sad ovako, tu ću morati malo kasnije poprošati. Treba nam crafting, znači treba nam crafting table ovaj, kao. A pa ja to nemam. E pa sad ću ja da napravim, to je lagana pričica. E, gdje ćemo postaviti? Evo ovdje ću postaviti. Napravi blokove od toga. Može, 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 evo sad ću odmah, mora, znači treba... odmah. Opala, opala, to je to. E, imam šest. Šest blokova imam. Šest. Ja se nadam da će to biti ajde, dovoljno. Bože, ne moj. Bude, sad ću ja doći, otići jedan, još. Dva, tri, jedan, dva, tri. Ne, treba nam još definitivno. Treba nam još tri. Još tri komada vam. Ima još, ima ispeklo se još, sad ću doći. Ajde, bolan, pa gdje si do sad? Evo ti ovaj vam. Što se ispeklo, to daj će ti mislim biti sasvim dovoljno napravi blokove. To, u, brate. I postavi beacon. U, imam više nego što mi treba, super. Opala, e, to je to. Sad u sredinu, ja mislim znam, da praš, znam, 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 ajde, jesam spremni, radi, ljudi. Radi. Ljudi, da, ajde, ajde. Smo spremni, ja šta nego. Tri, četiri, sad. Okej. Oho. Desilo se nešto. Šta je ovo? Okay. O, mnogo, mnogo dobro izgleda, brate, definitivno. Ma kasnije ćemo uraditi nešto što bi bit će to super, nego mislim da je vrijeme da se rastane. Da, definitivno. Krtko, bilo nam je lijepo s tobom, hvala ti na pomoći. Hvala ti puno bilo što sam lijepo sa vama. Da riješimo ovu kletu. Ako bude trebalo pomoći, samo me zovite još. Važi, važi, nego brate. Ti sad svojoj kući i nastavi što si radio do sad. Krtko, vidimo se. Sretan put, znači sretan put. Vidimo sretan se, braćo moja. Uvek. Hvala, srećno vama jo, bilo. Jo, impe. Čovječe. A zao mi nešto. Šta?